upravo se završila promocija monografije Kragovac za početnike i starosedeoce. Kakvi su vaši utisci? Vrlo sam zadovoljen odzivom Kragujevčana i ne samo Kragujevčana. Među ovim ljudima ovde došli su moji prijatelji, kolege iz udaljenih mesta, iz Novog Pazara, došli su iz Smedereva, Lapova, ne mogu sad da se setim, ali bilo ih je sa više strana iz drugih gradova, što je meni posebno zadovoljstvo i čast da eto, neko pređe toliko kilometara zbog ove promocije, to znači da me vole i poštuju. Kako je nastala ova monografija i koji je njen cilj? Evo ako, ova fotografija nastala je dug niz godina, jer sam ove godine sam hteo da jednom ovakvom knjigom obeležim 20 godina mog profesionalnog rada, što kažem nije veliki jubilej obzirom na moje godine, jer sam kasno počeo da živim od fotografije, iako se amaterski bavim dosta dugo. Znači, nastala je kao želja da ostavim neki trag posle toliko godina bavljenja ovim poslom. Ovo je samo jedna od mojih tema kojima se ja kao fotograf bavim i smatrao sam da je vrlo prigodno napraviti, uzeti baš Kragujevac za temu monografije. Mislim da gradu nedostaje jedna ovakva publikacija i to je bio osnovni motiv. Naravno, veliku sam pomoć imao od ljudi koji ste večeras mogli da vidite. Oni su mi svojim savjetima, sugestijama, zaista ličnim učešćem doprinuli da ono što ja kao fotograf nisam mogao, nisam smeo jer sam subjektivan prema svojim fotografijama, oni su me ohrabrili i u stvari oni su i odabrali fotografije i složili ovako kako ih u knjizi vidite. S obzirom na naslov, kome je ova knjiga namenjena? Naslov je izveden iz konteksta predgovora Vidoslava Stevanovića. Nisam želeo da knjizi dajemo naslov Kragujevac u srcu, Kragujevac kroz objektiv. To su sve bile neki predlozi, ali mi se učinilo suviše jednostavnim i ponovljenim. Ovaj naslov je u stvari otrgnut iz predgovora Vidoslava Stevanovića, ali pod naslov koji ne stoji ovde u knjizi, ali stoji u predgovoru, glasi za radoznale, pametne i osetljive. Praktično za sve one gde svaki pojedinac može u nekoj od tih kategorija da se nađe. Rekli ste već da su to fotografije koje ste uradili tokom dugogodišnjeg rada. Da li ste radili neke i namenski za ovu fotomonografiju? Namenski sam radio veoma mali broj fotografija i to su one snimci za koje sam ja mislio da ovako jednoj publikaciji nedostaju. Recimo, to su neke panorame grada u nekom neobičnom trenutku, recimo Kameni most, u noću ili već sa nekih lokacija koje nisu, gde ne može svako da dođe ili ne može iz tog ugla da posmatra grad. Tragao sam jedno vreme upravo za tim lokacijama, obilazio grad i tražio ljude koji bi mi omogućili da iz svojih stanova ja to snimim. Recimo, vrlo interesantna ova fotografija gde se vide samo krovovi starog dela grada, glavne ulice. Tu fotografiju nigde nisam pojavio do ovoj knjizi, znači niko je pre toga ne video. A čitava je priča kako sam došao do nje, peo se sa Svetorbom stepenicama vatrogasnim, pre toga ubeđivo čuvara da mi u tu zaključenu zgradu stare nekadašnje robne kuće Srbija da me pusti da uđem, pa onda provere šta ćeš ti gore. Uopšte, taj fotografski posao je ponekad i interesantan, ali i zamoran, jer kada idete s fotoaparatom, uvek misle ste vi neki špijun ili šta ja znam već, niko ne shvata da ste tu samo da napravite neku fotografiju iz nekog specijalnog ugla. Da se vratimo 20 godina unazad, zanimljivo je da ste po struci pravnik. Kako ste i zašto počeli da se bavite fotografijom? Pa, mislim da svako treba da ima neko formalno obrazovanje. Naravno, ne mislim da sam
ni pismen, ni rečit specijalno zbog toga što imam to formalno obrazovanje. Poznato je da su fotografi, među fotografima i fotoreporterima, poznatim i dobrim, nalaze se ljudi različitih obrazovanja i različitih struka. Ima tu inženjera, ima lekara, ima pravnika i tako dalje. Znači, vrlo malo je onih koji imaju stvarno fotografsko formalno obrazovanje, jer su ti fakulteti kod nas do skora nisu ni postojali. I ako su postojali, to su privatni, veoma su skupi. Tako da, mnogi moje kolege su se praktično školovali i školovali kroz rad. Vi ste se najviše bavili fotografijom u medijima. Zašto ste se odlučili baš za tu vrstu fotografije? Pa moj temperament je takav da volim pokret, volim fotografije života, live fotografije, volim u poslu da sam stalno u pokretu i volim situacije koje ne možete unapred da predvidite, već da reagujete u jednom trenutku. Razlika između reportera i, ajde da kažem, fotografa koji se nazivaju i zovu umetničkim je u tome što fotograf, umetnik čeka određenu situaciju i može da satima ili danima studira jednu scenu, jednu situaciju i da u datom trenutku napravi fotografiju. Fotoreporter, vanjski, ulični, je tako, on mora da reaguje u jednom deliću sekunde. Dešava se često da su to bukvalno delovi sekunde. Ukoliko to propusti, on apsolutno kao da ništa tog dana nije radio. E, upravo mene interesuje i zanima ta dinamika i naravno ja više ne radim kao novinski fotograf, ali još uvijek zažalim ponekad i ponekad idem gradom i vežem te situacije da mi taj instinkt ne nestane. Dobitnik ste mnogih nagrada i priznanja. Šta biste izdvojili kao svoj najveći uspeh u karijeri? Pa ne znam, izdvojiti. Uglavnom te nagrade su u oblasti novinske fotografije i tamo važi pravilo nema photoshopiranja i nema montaže. I nekako sam se navikao da fotografišem, a da ne koristim previše Photoshopa, niti bilo kakvu vrstu montiranja kadrova. Tako da su mi drage te nagrade koje su dobijene upravo na takvim konkursima gde zaista učestvuju najveće imena našeg fotožurnalizma. Možda bih izdvojio te prve koje su u Beogradu 2003. godine, to su mi prve nagrade na vrlo značajnom konkursu Jupres Foto koji više ne postoji.